Ne volim da budete gospodari mog života. Ne volim da me pratite preko GPS sistema. Hoću ja da budeš bez matičnog broja i bez Bus Plus kartice. Šta će mi to? Šta će mi ovaj svet kada je neartikulisan? Šta će mi i ovaj svet kada me kontroliše? Mora da imaš zdravstvenu knjižicu i mora da imaš svog lekara da bi se mogao da se lečiš. Ne mogu da verujem. Kako sad? Treba da ideš kod pedijatra, ne. Kako može idi kod lekara ako nisi izabrao lekara? Kaže, ko nije izabrao lekara, ne može da mu se overe zdravstvena knjižica. Razumeš? Brata. Esto gluposti. Bolje mrtav nego živ. Bolje mrtav nego živ. Bolje mrtav nego živ. Bolje mrtav nego živ. I onda, brate, nikom nisi kriv. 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 Zašto te lažu stalno da će bude balje? Kako koja godina je sve isto. Samo sam stariji. Koja je svrhata da se laž govori sada. Trebaš i ti da se snimaš, te nema čiste tu. Šta ima da čistiš grad? Nek čiste oni koji su pridali grad. Ma ajde bre, za koju lovu radiš? 20.000. Nikad ne bi radio za malu lovu. Samo bih hteo da imam svoju sovu novu. Šta oni meni da kuvaju pasulj preko i narodne kuhinje kao da ja ne znam da skuvam pasulj. Vidiš kako su me? Oni su proglasili mene da ja ne znam da kuvam pasulj, a oni kao fini dobri. Užas vaši, užas! Ko je danas dobar? Niko. Svi su se prodali za pare. Evo ponošno neko dobar. Svi su se prodali za pare. Kume Juka. Svi su se prodali za pare. Zdravo. Svi su se prodali za pare. Svi su se prodali za lovu i tikvice imaju na krovu.